Govori da sam lakomislena. Da mnogo zujim i zumzaram. Da ne marim za rad i red. Da bazam i landaram. Da na sedeljkama osvanjivam. Da se danju unaokolo ozikam. Da s nogu džin ispijem. Da tako i piskaram. Govore da sam brbljiva, da povazdan toroče, da jezikom kao zmija palacam, da mi ga već jednom treba odfikariti, da me treba po njušci zveknuti, da me treba ko muvu prikući. Govore da mora da imam dobra leđa kad ne prezam ni od čega. Govore da sam namiguša, da flertujem bez pardona sa tuđim momcima i muževima, da mi žene nisu mrske. Jedna od pajdara i jedna kuja pričaju da šetam žutokljunce, a matorce čerupam. Da nikom ništa ne dajem za džabe. Govore da sam prolupa, da se na sav glas smejem, da se cerekam kao da sam šinula, ako mi šta nije po volji, da plačem kao trogodišnje dete gde god da se zategne. A ja im lepo kažem, smeću se svuda, plakaću gde stigne. Život je kandirano voće i sirće, u stihovih umećem u jednakim dozama. Moja sintaksa, štimovanje orguljovinama. Gorim sa srcem od 500 vati, istina. Ne grej, ali umem da opečem. Kao i jezikom koji ne perem i ne stružem vimu. A što zgotovim, to i kusam redovno. Toliko puta se oprljih, a ne zaceli niko. Ipak, nisam riba na suvom, iako na suvom pecam muškarce. Kraljičkom oka, dužinom suknje. Sumići tovljeni požudom, tu su da bih neko ćapio. Što i činim, ne poričem. Ali ni ne hajem za sve te trice i kućine, što se oko moga imena spliću, kao u plićaku čkalja kotrske. Iznad mene je nebo, u njega gledam. U zvezde rasute koje ne mogu skupiti, niti hoću. Nek se umnožavaju. Nek se pare i nek se umnožavaju. Neka bude tako.